I dobro večer. Ima nas puno u Jagodini, kažu 35.000. Naravno nisu svi ovde, ja to potpuno razumem. Mnogi su pod palmom, mnogi su pod nekim drugim raskinjem ili nekom drugom nevoljom i to je potpuno razumljiva stvar. Ali to ne znači da najhrabriji, najodlučniji, najodgovorniji ne treba da obeleže godišnjicu protesta, jer ti protesti nisu posledica neke estrade želje ili posledica nečega, ajde da ubijemo vreme, ili posledica nekog trećeg besmislenog razloga, nego je to potreba normalnih ljudi da u državi u kojoj malo toga šta normalno pokažu svoj protest protiv toga. Ja čestitam na tome, naravno, nije lako, naravno, bit će i teže ako ne uradimo nešto što je do nas, a do nas je da pokažemo da smo protiv ovoga, da smo spremni da kaznimo sve one koji su napravili kriminal od ove zemlje i da pokažemo da možemo bolje, da Srbija, lepa zemlja, može da bude i ozbiljna država. Odavde smo počeli da se borimo protiv ovoga i tamo neke 90 i neke godine su počele prve stranke da se bore, prvi mitinzi. 96. godine smo imali neke izbore koji su bili isto tako loši kao i ovi, loši izborni uslovi, apsolutno bez medija, da ne govorimo o internetu, apsolutno bez bilo kakve veze da sudstvo bude nezavisno, policija, nažalost, svojim vrhom kompromitovana i stavljena u ruke režima. Ginuli su naši momci svuda po Balkanu u ratovima koje Srbija tada, kažu, nije vodila, ali ih je uredno gubila. I tada su bili neki izbori u teškim uslovima i tada je izašla neka opozicija i osvojila 25 gradova u Srbiji i tada niko normalan, a takvih normalnih ima i danas, nije optužio tu opoziciju da svojim izlaskom na izbore daje legitimitet nekom Miloševiću koji je bio gora varijanta Vučića, nego smo svi shvatili da je to bila prva pobeda. Prva pobeda koja je označila početak kraja režima Slobodana Miloševića. Naravno, svaki ima pravo na svoje mišljenje, svaki ima pravo da kada stavi ispred sebe mobilni telefon pomisli da je hollywoodska zvezda, ali to nije život. Život je da pravi ljudi daju pravi odgovor na probleme koje imamo u ovoj državi. I ubistvo Olivera Ivanovića, i Krušik, gde je heroj postao Aleksandar Obradović, koga mi predlažemo za budućeg direktora Krušika, i helikopter, gde je zbog želje dvojice ludaka koji su bili i sada jesu u vrhu vlasti poginulo 8 ljudi, i zbog onoga što se desilo u Savamaloj i zbog svega onoga što nam se dešava zadnjih 7-8 godina, moramo da dignemo svoj glas i da kažemo može bolje i mora bolje. Da li ćemo uspeti u tome, zavisi od nas političara, ali još malo više od toga zavisi od građana Srbije. Ja sam siguran da građani Srbije žele da žive u boljem društvu, žele da žive na bolji način nego što je to danas, žele da žive u Srbiji koja će na pravi način biti država u Evropi u 21. veku. Mi jesmo po mapama deo Evrope, po kalendaru jesmo u 21. veku, ali kako živimo? Kao da smo neka centralna Afrika na početku 19. veka. I to mora da se promeni. I to se menja tako što hrabri ljudi izađu na izbore kad ima minimuma uslova za to. I bez straha, odlučni, hrabri zato što znaju da su u pravu, izađu na te izbore i pozovu građane da im se pridruže i da olovkom rešimo te probleme. Ja bih voleo da od onih koji danas govore o tome da ko izađe na izbore da je on saradnik Vučića ili ne znam vlasti, ja bih stvarno voleo da neko takav dođe da to kaže meni. Ili bilo kome drugome iz Nove stranke. Svi ovi drugi koji se predstavljaju kao prava ili manje prava opozicija su ili izmislili tog Vučića i njegovu stranku, ili su mu služili jedno vreme, ili mu služe i dan danas, ili se plaše od njega. Nova stranka to neće da radi. Sačekat ćemo da taj, kako se zvaše, Vučić, reče jedan moj Crnogorac, pošto ja imam dobre odnose sa Crnogorcima, 35 godina tamo letujem, ne mislim da je ovo dobro što se dešava tamo, ali tamo, kao i ovde, postoje zli i dobri ljudi.
kaže mi jedan od njih, kaže, ma nemoj da ga zovete Vučić. Nije to Vučić, to se u Crnu Goru kaže štene od Vuka. Ali ja neću to da ponavljam ovde. Ja hoću da sačekamo dan da on raspiše izbore, da se onda pogledamo svi u oči, a posebno mi u Novoj stranci, da vidimo da li postoje uslovi za izbore, a ako ocenimo da postoji minimum, a to je ono što smo imali te nesretne za Miloševića 96. godine, mislim da treba da izađemo i da ponudimo građanima alternativu. I to ne tako što ćemo se takmičimo, kao što neke kolege rade sa njim u demagogiji, u lažima, u prevarama, u kvazi nacionalizmu. Ne, nego da budemo ono što jesmo, da poštujemo svoj program i da pokažemo da u Srbiji može da se živi bolje, da Srbija može ponovo da postane zemlja koju će poštovati. Ja sam siguran da to možemo da uradimo, inspiraciju možemo da nađemo u budućnosti naše dece, inspiraciju možemo da tražimo u herojima koji su ginuli za ovu zemlju, od Kosovskog boja pa na ovamo, možemo da tražimo i u ljudima koji su dali svoj život. Evo imamo neke suge, a ja vas molim posle, dođite pa kažete to ako nemate razglas, daćemo vam, ali možemo da tražimo tu inspiraciju, recimo jednom čoveku koji je krajem 90. godina dao svoj, odnosno početkom 2000. godina dao svoj život za to da Srbija bude bolja. I on se zvao dr. Zoran Đinđić i svim onima koji zaslužuju u Srbiji da im se ukaže poštovanje, a to su nove generacije, to su ljudi koji su vaspitani i ne arlauču kao budale, to su ljudi koji na pravi način znaju da se bore za svoje programe i za svoje ciljeve, da pođu sa nama i tako ćemo napraviti zdravu, dobru i normalnu Srbiju, a kome to ne valja, neka ide u bojkot.